Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu. I danas nije bilo registrovanih obolelih od koronavirusa u okrugu. Situacija se stišava i u Srbiji. COVID-19 potvrđen je kod 214 osoba. Tome doprinosi i vakcinacija. Do sada je vakcinu protiv koronavirusa u okrugu primilo 45,9% punoletnih građana. U današnjoj emisiji čućete kako je organizovana vakcinacija u Pirotu. Prethodnih dana dnevno je vakcinisano i do 400 građana. Saznaćete pored ostalog i gde su počeli radovi na obnovi infrastrukture u Pirotu, gde će se još raditi u toku ove građevinske sezone. Stara planina biće mesto susreta avanturista, planinara. Organizovan će biti međunarodni događaj Highlander, za koji je već prijavljeno oko 240 učesnika i volontera. Deo emisije posvećujemo i književnom stvaralaštvu Maje Cvetković-Sotirov. Imate mnogo razloga da ostanete uz naš program narednih 30 minuta. Počinjemo pregledom vesti dana. Vakcinacija prioritet doma zdravlja u ovom trenutku. Počela rekonstrukcija glavne ulice u Izvoru. Highlander Stara planina od 12. do 16. juna. Oduvek ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši, i tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Pirot, danas nema pozitivnih na koronavirus u okrugu. Na PCR analizu poslato je 13 uzoraka. U opštoj bolnici Pirot leči se 8 bolesnika. Epidemiološka situacija i dalje se procenjuje kao nesigurna, navodi se u izveštaju Zavoda. Situacija u velikoj meri utiče vakcinacije, kažu stručnjaci, ističu da je potrebno sve što više građana vakciniše kako bi se stiglo do kolektivnog imuniteta. U okrugu je jednu dozu vakcine protiv koronavirusa primilo 45,9% stanovništva, dok je kompletno vakcinisano 37,8%. Pirot se polako približava broj od 50% vakcinisanih građana. Imunizacija je u ovom trenutku prioritet za dom zdravlja, rekao je za televiziju Pirot dr. Radovan Ilić, direktor doma zdravlja. Prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Pirot, od početka masovne imunizacije protiv koronavirusa zaključno sa 6. junom, u Pirotu je vakcinisano 47,6% građana. Ekipe Doma zdravlja na punktu za masovnu vakcinaciju na zatvorenom bazenu obavljaju imunizaciju stanovništva po unapred zakazanim terminima, a omogućena je i vakcinacija bez prethodnog zakazivanja. Imunizacija je prioritet u Domu zdravlja, kaže za televiziju Pirot dr. Radovan Ilić, direktor ove zdravstvene ustanove. Sa tom nekom namerom da u što je moguće kraćem vremenskom periodu obuhvatimo veći broj lica koja će se imunizovati. Cifre su otprilike tu negde, možda smo mi juče danas već i postigli tu cifru od 50%. Da li je ona dovoljna? Ja ću odgovorno reći da nije dovoljna, dakle moramo da idemo dalje i da taj procenat povećavamo. I to će nam dati veću bezbednost u budućim eventualnim kontaktima sa COVID infekcijom. Mi smo do petka prošle nedelje dali nekdo oko 22.000 ukupno prvih doza. Bitno je da je i preko 17.000 revakcinisanih, tako da ta cifra ide za sada u dobrom pravcu. Od marta prošle godine, kada je počela epidemija, zaposleni u ovoj zdravstvenoj ustanovi gotovo nemaju vremena za predah. Njihov rad i plan organizacije otežala je vakcinacija, kompleksan posao za koji se raspored ekipa pravi na dnevnom nivou. Samo u posljednjih 7 dana dnevno se vakciniše oko 400 građana. Prilično veliki broj, radno vreme punkta je ceo dan, dakle od 8 do 19 naveče. Mi korigujemo i to radno vreme u zavisnosti od pre svega pristizanja vakcina koje nam dolaze iz Beograda.
a i u zavisnosti od toga koliko je potrebno ubrzati samu akciju vezano za one koji su već stigli za revakcinu. Dakle, to su ti već definisani datumi. Mi smo u prethodnom periodu obišli sva sela u našoj opštini. Već se radi drugi krug vakcinacije u ovim selima. Tako da mislim da ceo teren smo pokrili, priličan broj se odazvao i ja se nadam da ćemo možda na jesen već imati neku cifru od 80%, što bi bilo dobro da u jesen, u novu tu sezonu virusnih, pre svega kapljičnih infekcija, uđemo malo pripremljeni. Dobrom dinamikom vakcinacije, smanjenjem broja novopotvrđenih slučajeva obolevanja, padom broja pregleda u COVID ambulanti stvaraju se uslovi da se ovaj sistem polako vraća u režim rada pre epidemije, kaže Ilić. Prema današnjem izveštaju Zavoda za javno zdravlje Pirot, do 7. juna u Pirotu je vakcinu protiv koronavirusa primilo 48,3% građana. Sledi Dimitrovgrad sa 44,5% vakcinisanih. U Beloj Palanci je obuhvat prvom dozom vakcine 44%, a u Babušnici 37%. Tako su podaci Zavoda o broju vakcinisanih, a evo poslednjih podataka Ministarstva zdravlja o epidemiološkoj situaciji. Od posledica koronavirusa u Srbiji je preminulo još 6 osoba u poslednja 24 sata. Registrovano je 214 pozitivnih od 10.788 testiranih osoba. Na respiratorima su 24 pacijenta. Ukupno je hospitalizovano 511 osoba. Rekonstrukcija zgrade opšte bolnice Pirot počela je krajem prošle godine. Radovi se odvijaju planiranom dinamikom, kaže direktor opšte bolnice dr. Goran Petrović. Prema njegovim rečima, u pripremi je zamena krova na kliničkom delu, završava se postavljanje hidro i toplotne izolacije na polikliničkom delu. Postavljeno je postolje za solarne panele, a trenutno se intenzivno radi na zameni stolarije. S obzirom na vremenske prilike, ja sam zadovoljan, investitor prati i nadzorni organi sve. Izvođači radova svakodnevno koriste svaki mogući trenutak. Priprema se rešavanje krova na stacionarnom delu. Poliklinički deo, skoro 1/3 je završena. Krenula je zamena stolarije. Donji deo, donje prizemlje, odnosno suteren, je kompletno sve zamenjeno. Krenuli smo prizemlje da rešavamo. Počela je rekonstrukcija glavne ulice u selu Izvor. U toku su radovi predviđeni prvom fazom uređenja. Ovim obimnim radovima prethodila je zamena kanalizacione i vodovodne mreže. Za javno preduzeće za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta intenzivira se građevinska sezona. Radi se na nekoliko lokacija. Sa prvim danima juna počela je prva faza rekonstrukcije glavne ulice u selu Izvor. Vrednost ove faze je 15 miliona dinara. Krenuo se sa radovima nekad prošle nedelje, u toku prošle nedelje. Kao što vidite, radi se trenutno zemljanje radova, iskop materijala, ugrađuje se tamponski sloj, podižu se šahte, radit će se ovdje i trotoari sa obe strane ove ulice, tako da je u pitanju kompletna rekonstrukcija. Pre toga je vodovod ovde uveo kanalizacijnu mrežu, zamenio vodovodnu, dakle mi sada radimo nakon završetka vodovodnih radova i očekujemo da u ugovornom roku od 90 dana, pa čak i pre toga, ovi radovi budu na zadovoljstvo meštana završeni. Novac za ove obimne radove koji se izvode od kružnog puta prema selu u dužini od 400 metara izdvojen je iz budžeta grada Pirota, a radove izvodi preduzeće Trace, kaže Svilarov. Inače, javno preduzeće za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta izradilo je kompletan projekat za rekonstrukciju glavne ulice u Izvoru sa pristupnim sokacima. Kako bude obezbeđivan novac, tako će se planirati i dinamika daljih radova. U okviru ove sezone ovo javno preduzeće očekuje nekoliko velikih projekata. Pored izgradnje otvorenog bazena, koja je naravno investicija broj 1 u narednih nekoliko godina, ove godine što se tiče putne infrastrukture radit ćemo nekoliko bitnih saobraćajnica u našim prigradskim naseljima, kao što su Đure Jakšić u naselju Prčevac, Revolucija sindikata u naselju Đeram, takođe tamo je vodovod već zamenio ili treba da zameni vodovodnu mrežu. Uredit će se naravno trg ovde u centru grada od Banki Inteze pa do restorana, tamo je Euforija, dakle ovaj deo trga koji je ostao neuređen. Rade se dosta parkinzi iza ulice, u ulici Save Kovačevića, u ulici Branka Radičevića, preko puta Lukoil Pumpe na Kaleu, ulica Predraga Boškovića.
Pored sela Izvor, građevinski radovi u okviru ove sezone planirani su i u selima Gradašnica, Petrovac, Gnjilan, Rudinje. Nastavljena je ekološka kampanja Očisti svoj dom i izbaci sve što ti smeta. Organizovana je u naselju Senjak i ulicama u užem centru grada. Jasmina Brava iz Pirota odlučila je da očisti svoj dom i izbaci sve što joj smeta. Ovo je ujedno i naziv akcije koju organizuju regionalna deponija Pirot u saradnji sa gradskom upravom, javnim preduzećem Komunalac i reciklažnim ekocentrom Amala 1. To je lepo što radite. Baš se kuće oprazne, nema tamo da se baca, to je lepo što ste uradili i baš mi je drago. I ulica će cela da skupi stvari i daće sve. Ima puno, ja najviše imam. Mislim da ovaj kamion je mali za mene. Biće još toliko trebala dnjaču da doterate da bi skupili, jer imam i u sobe puno stvari imam. A šta će mi to? Rešila sam da oslobodim kuću tamo, sin i u snajku da se srede, a mi prelazimo s dedu ovde. Sećemo drva, uvek prlja posao, svađa u kuću, tamo oni vole da im je čisto, lepo, a ovdje je bilo kako da bude, ali ja ću da sredim ove godine. Prema rečima projekt menadžera javnog preduzeća regionalna deponija Pirot Branislave Tošić, akcija je do sada uspešno realizovana, o čemu svedoče velike količine prikupljenog otpada iz domaćinstava. Akcija Očisti svoj dom, izbaci sve što ti smeta je jako bitna zato što smo mi svakako najavili do kraja godine da ćemo krenuti sa da kažem, probam linije za sekundarnu separaciju otpada i ova akcija, da kažem, doprinosi tome što uvodimo primarnu separaciju. Svako domaćinstvo će dobiti dve kante za suvu i mokru frakciju, tako da na taj način edukujemo stanovništvo koliko je bitno za nas i za, da kažem, za grad da se očisti i sama reciklaža koliko je značajna. Narednih nedelja akcija će biti organizovana u ostalim ulicama u Pazaru. U julu se očekuje da se akcija nastavi u Tijabari. Ukoliko se steknu uslovi, akcija će biti organizovana i u pirotskim selima. Maturante posle polaganja maturskih ispita očekuje polaganje prijemnih ispita za upis na fakultete krajem juna i početkom jula. Ove školske godine na 14 fakulteta Univerziteta u Nišu ima mesta za više od 4800 brucoša, ali je pitanje da li će biti dovoljno kandidata, kaže prorektor za nastavu Vlastimir Nikolić. Najviše mesta biće za studente na Filozofskom, Elektronskom, Ekonomskom i Medicinskom fakultetu, a najmanje na Fakultetu umetnosti i Poljoprivrednom fakultetu u Kruševcu. Sledi prilog televizije Zona Plus. Na 14 fakulteta Univerziteta u Nišu na raspolaganju je 3206 mesta na budžetu i 1605 na samofinansiranju. Brucoši će najviše imati šanse na Filozofskom fakultetu koji će ove školske godine moći da upiše njih 640, a najmanje na Poljoprivrednom koji ove godine ima mesta za ukupno 105 brucoša. Otprilike upisujemo negde oko 3500 do 3600 studenta u prvu godinu osnovnih studija. Kad kažem osnovne, tu mislim i neintegrisane, pošto medicina ima integrisane studije medicine, farmakologije i stomatologije i Građevinsko-arhitektonski fakultet ima integrisane studije arhitekture. Školarine su najskuplje na Medicinskom i Fakultetu umetnosti po 120.000 dinara, a najjeftinije na Mašinskom fakultetu 45.000. Svi koji upišu Prirodno-matematički fakultet kao i prethodnih godina neće plaćati školarinu jer su sva mesta budžetska, a ima ih 326. Ista je situacija i na Tehnološkom fakultetu u Leskovcu koji upisuje 120 studenata na budžetu. Niš je svakako univerzitetski grad, ali da li prati trendove, da li nam treba toliko advokata, medicinara? Pa da vam kažem nešto, sigurno da nam trebaju sve struke, problem je što nema dovoljno dece. Znači, dovoljno dece nema, vi sami pratite demografska kretanja, mi imamo u generaciji negde otprilike oko 60 nekoliko hiljada novorođene dece. Određeni broj dece ne završi osnovno obrazovanje, određeni broj dece ne završi srednje obrazovanje, tako da
potencijal u celoj Srbiji jeste negde oko 57-8 hiljada za studije. Da li sva deca hoće da studiraju, ne, to je veliko znak pitanja, pošto sada ima mogućnosti da se određeni broj dece po završetku srednjoškolskog obrazovanja zaposla. S druge strane imamo priliv iz Republike Srpske i Crne Gore, znači imamo tu decu koje dolaze da studiraju ovde kod nas. Budući studenti mogu da se prijave za upis na jedan od 14 fakulteta Univerziteta u Nišu od 21. do 26. juna. Prijemni ispiti će biti od 28. juna do 2. jula uz poštovanje svih epidemioloških mera. Maja Cvetković-Sotirov je profesor srpskog jezika i književnosti, master filolog, pisac za decu i moja današnja gošća. Dobar dan i dobrodošli. Hvala što ste me pozvali, drago mi je da se družimo. Autor ste nekoliko dela u oblasti književnog stvaralaštva za decu i sve je počelo pre 3-4 godine sa francuskom avanturom. Yes. Kako je počela vaša avantura? Kako ste se osmelili da počnete da pišete za decu? Sve je počelo našim porodičnim putovanjem i životom u Francuskoj nekoliko meseci. I sin i ja smo istraživali, tragali za nekim odgovorima u različitim ulicama grada Clermont-Ferrana. I jednostavno priča se sama sklapala. Ja sam se pitala kako jednom tada malenom dečaku koji još uvek ne ide u zabavište da prikažem taj svet muzeja, zgrada, velikih istorijskih ličnosti, pošto je Clermont-Ferrand grad, Bleza Paskala, rodni grad, zatim Vercingetorixa, mesto gde su se susreli Gali i Rimljani, prosto mnogo istorijskih pitanja i velikih istorijskih tačaka. I onda sam ja sve to prosto utkala u čarobni svet i tako je nastala francuska avantura, roman za decu i odrasle, koji je to sklapa na uspešan način i čaroliju, i istoriju i bajku. Kažu da je sjajan putopis. Da, francuska avantura je putopisna bajka, bajkovita proza, kako je klasifikuju stručnjaci, i u njoj, kao što ste rekli, spojili ste istoriju i izmaštane junake. Vodite decu zapravo na putovanje kroz vreme, prostor. Francuska avantura ima i svoje drugo, dopunjeno izdanje. Da još malo nešto otkrijemo u ovoj knjizi za one koji se nisu. Francuska avantura, eto, prvo izdanje je prosto divno bilo prihvaćeno od strane publike, čitalačke publike, što je mene obradovalo i ohrabrilo da nastavim dalje. I onda je doživjela i drugo izdanje. Francuska avantura ima izuzetan tim ljudi gde smo svi zajedno i predano radili. Dakle, ja kao moja malenkost, meni je žao što krećem od sebe, ali uvek se kreće od autora, moja malenkost koja je napisala roman za decu, odnosno bajkovitu prozu, zatim Vladimir Mančić, bez koga naravno ova knjiga ne bi bila ista, pojavljuje se kao ilustrator, knjiga ima negde između 60 i 70 ilustracija. Zatim recenzent Marijan Mišić, tu je nekoliko lektora, prosto jedan zaista zanimljiv tim ljudi. Prevedena je i na engleski, da li će se uskoro možda naći i na tržištu francuske? Očekivali smo pre korone i spremali smo se ozbiljno. Prvo smo je preveli na engleski, inače prevodilac je Jelena Vitezović i ja joj se zahvaljujem ovom prilikom. A imali smo i ozbiljnu saradnju sa lektorom i korektorom koji je native speaker, kad se prevodi, znači na strani jezik mora da lektor prosto bude sa tog govornog područja, profesor dr. Paul Gomez sa Denverskog univerziteta. Knjiga je otišla u Francusku, u tom momentu je imala svog agenta. Mi smo zaista toliko bili radosni i srećni, iščekujući francuski prevod. Desila se korona, knjiga je trebalo da se prodaje u njihovim lokalnim turističkim centrima, jer je zaista svojevrstan putopis i prepoznata je kao nešto divno. Korona je to promenila, ali nadamo se da će se sve ovo završiti uskoro i da će knjiga naći svoj put ka Francusku.
Francuske. Spomenuli ste Vladimira, on je radio ilustracije, jedno da kažemo da je jedna ilustracija, upravo ova, je li tako? Jeste. Iz francuske avanture se našla na jednom od najvećih sajmova za dečju književnost u Bolonji u Italiji. Čestitamo mi na tome. Hvala. Pomenuli ste saradnike sa kojima radite na svemu ovome. Veliki je tim, je li tako? Tu su i doktori nauka, moraju da budu uključeni lektori. I ono što je meni bilo posebno interesantno kada smo razgovarale uopšte o tome kako se vi pripremate, da ste rekli da angažujete i psihologe, da provere da li je to što pišete adekvatno za decu. Da. Imam tu sreću da je jedna od mojih najboljih prijateljica i kuma je psiholog, tako da način na koji se obraćate vi deci, teme koje birate, jeste to deo mog unutrašnjeg sveta, jesu to moje iskustva, jeste to dugogodišnje znanje, studirala sam dva fakulteta, učim čitavog života, ali negde ne oslanjam se samo na sebe, jer mislim da svaki čovek kada ima više očiju, više ušiju, prosto, odnosno saradnike, znači u većem broju, prosto nalazi najbolje rešenje. A inače, nijedna knjiga koju smo do sada objavili nije objavljena bez recenzije, jer prosto smatram da iza svake knjige mora da stoji stručnjak koji će to proceniti. Postoje profesori i doktori koji su studirali, specijalizirali i ozbiljno se čitavog života bave ovom oblašću i mislim da oni treba da daju svoje završno mišljenje da bi to otišlo među ljude. U vašim delima sadržane su jasne, važne poruke upućene deci. Njih neretko saopštavaju vile. One prate junake na putu do cilja, pomažu im da savladaju prepreke, da postanu na kraju krajeva bolji ljudi. I jedna je dospela na korice jedne knjige, to je knjiga Dečak i vila. Interesantno je da recenzenti kažu da je pored zapravo sa knjigama Winnie Pooh, sa Malim princem i negde sam pročitala da pišu da je vodilja na putu kroz život. Citiraću, evo, kada vam nedostaje savet, kada vam nedostaje neko važan, otvorite dečaka i vilu. Među koricama ove knjige krije se zaštitnička, majčinska ljubav za svu decu sveta. Jeste, to je u stvari moja lična poruka na početku knjige i deci i roditeljima. Uvek se držim toga, možda i grešim, niko nije savršen, ali verujem da u svakom od nas postoji ono dete koje smo nekada bili. Tako da sve ono što su naši roditelji, naša sredina i okolina pogrešili u vezi sa nama, sve ono što nas je zabolelo ili obradovalo, mislim da to valja usavršiti nadalje i učiniti ga još boljim, pa pružiti svom detetu ili detetu iz svoje okoline. Kada bismo celokupno ovo dosadašnje moje stvaralaštvo zaokružili pa izveli neku poruku ili zaključak, to je u stvari jedna majčinska i prijateljska želja da se približim deci i da kažem: svet ovaj jeste lep, možda ima zla, možda ima ljubavi, ali uvek postoji neko ko misli na vas i valjalo bi da budemo što bolji i bolji. Pređemo i na ovu treću knjigu, Dečak koji nije želeo da posadi drvo. To su ekološke poruke, poruke o tome da treba da štitimo životnu sredinu, šta može da se desi kada se majka priroda naljuti. I eto što kaže Milica Milenković, nakon čitanja ove knjige poželjet ćete ne samo da posadite jedno drvo, već celu šumu. Da. Pa vi kažete da se zalažete za nenametljivo učenje. Da li vam je to bio cilj kada ste pisali ovu knjigu? Jeste. Ovo je knjiga koju sam opet proživjela sa svojim sinom na neki način dok je bio u zabavištu i to je knjiga koja je namenjena deci od 5 pa naviše, od 5 godina pa naviše, naravno i za starije, jer nosi jednu ozbiljnu poruku šta će biti sa nama ako se u jednom momentu desi da prirodu bar malo ne sačuvamo i ne stavimo pauzu na sve ono što radimo. Tako da pčelica Vesna, zmaj Zmajko vode dvojicu dečaka kroz neverovatan jedan svet zelene knjige gde se susreću s ozbiljnim problemima. Recimo, postoji jedan deo priče koji ukazuje na to šta je sa kitovima koji progutaju kesu. Mama kit umire na plaži, beba kit plače. Znači, tu je jedna realna životna priča i odenuta i ogrnuta svetom životinja. Znači,
ozbiljna pitanja nakon čitanja knjiga rađaju se u svakom od nas. Izdavač je Luka Books, vi ste pokrenuli celu tu priču i mogu da vas pronađu čitaoci na ovom sajtu, a odnedavno mogu da vas pronađu, odnosno vaša dela, i na nekim inostranim sajtovima, i na našim sajtovima, i sajtovima izdavačkih kuća naših, pa gde se mogu da dođu vaše knjige? Moram da kažem da sam zahvalna svim ljudima koji su oko mene, jer da nije ljudi sa kojima sarađujem, svega ovog ne bi bilo, i nevjerovatno sam zahvalna svojoj porodici, pre svega suprugu koji me toliko podržava, jer kažem da nije to unutar kuće i najbliže okoline, svega ovog ne bi bilo. A takođe presrećna sam da su ljudi sa svih strana prepoznali kvalitet knjiga, ne samo knjiga, osim što je kvalitetna iznutra, sadržaj i poruka, način pisanja i sve ono što čini jednu priču, jednu bajku, kvalitetno je upakovana, tako da se može naći i u Delfi knjižarama, može se naći na sajtu Vulkana, to je što se Srbije tiče, a što se tiče Crne Gore u velikim njihovim mamut knjižarama, tako da ljudi mogu pronaći, dostupne su im ove knjige u svakom momentu. To je priznanje za vaš dosadašnji rad. Ja vam čestitam na tome što ste postali član Udruženja književnika Srbije. Šta za vas to znači? Iznenadila ste me, hvala Marija. Zaista je to jedno prelepo priznanje kada ste na početku i kada ste razvijen, ozbiljan pisac, to je ogromno priznanje koje ima višegodišnju tradiciju, vekovnu tradiciju. Biti član Udruženja književnika Srbije za mene je izuzetna čast. To znači upoznati druge ljude koji rade, koji pišu, i samim tim ste u nekom kvalitetnom krugu. Tako da presrećna sam zbog toga. Hvala. Kakvi su vaši planovi? Šta nam još pripremate? Osim ovih elektronskih knjiga koje su se pojavile na sajtu u vreme novogodišnjih praznika i uskršnjih praznika, dakle samo da ih pomenem, Sneguročka i Srce od pahulje i Devojčica koja je upoznala Pinokija, to je uvek dostupno, ljudi mogu da čitaju na sajtu Luka Booksa. Trenutno pripremamo knjigu Dečak koji se plaši očeve senke, to je radni naslov, i izrada je u toku, i pripremamo jednu zaista veliku, veliku knjigu. Do sada tako nešto nije rađeno u okviru ovoga svega što smo stvarali, ali to će ostati tajna, pa ću za tom prilikom, znači, doći Bože zdravlja, pa ćemo razgovarati o tome. Da, vrlo interesantna, ne smem ništa da odam u vezi sa tim. Jedva čekamo i puštamo vas da nastavite svoj kreativni proces i jedva čekamo finalni proizvod. Zahvaljujem. Da, samo još da kažem da je priprema promocije u toku. Dosadašnji rad bi valjalo prikazati široj publici i družiti se sa ljubiteljima pisane reči. Nadamo se do kraja juna da se vidimo i družimo na prelepom razgovoru, čitanju i zanimljivim, da kažem, trenucima. Mi ćemo tu i to ispratimo. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala mnogo, Marija. Hvala svima vama. Crveni krst Pirot je u sklopu obeležavanja Nedelje Crvenog krsta realizovao tradicionalnu akciju Paket za novorođenu bebu. U periodu od 8. do 15. maja ove godine rođeno je 8 beba. Zbog epidemioloških mera koje su na snazi, poklone su njihovi roditelji mogli da preuzmu u prostorima Crvenog krsta Pirot. Generali osiguranje Srbije priključilo se prvom globalnom humanitarnom izazovu da Human Safety Net. Izazov je organizovan u 23 zemlje širom sveta. Danas su zaposleni u Generali osiguranju u Pirotu čistili Kejna Nišavi. U Srbiji će u izazovu koji organizuje Generali osiguranje učestvovati oko 400 zaposlenih. Oni će trčati, voziti bicikl, čistiti ulice u gradovima u Srbiji. Generali osiguranje Srbije na ovaj način želi da širi svest o važnosti brige o zdravlju i zaštite životne sredine i da ujedno podstakne građane Srbije da podrže aktivnosti kompanije i doniraju sredstva za opremanje senzornih soba za decu sa smetnjama u razvoju u Beogradu i Zaječaru. Cilj je da se prikupi oko 16.000 evra. Naša kompanija već 3 godine
godine uspešno sarađuje sa Novak Đoković fondacijom na razvoju temelja inicijative The Human Safety Net u Srbiji. Do sada smo pokrenuli mnogo akcija, jedna od njih je projekat Podrška neperfekcija, gde je učestvovalo 1000 roditelja i staratelja dece sa posebnim potrebama. Današnjem izazovu se priključujemo kako bismo sakupili sredstva za opremanje senzornih soba u Beogradu i Zaječaru. The Human Safety Net je inicijativa Generali grupe koja povezuje ljude radi pružanja podrške onima kojima je najpotrebnija. Sa ciljem da unapredi život ljudi van okvira svakodnevnog poslovanja, Generali grupa udružila je snage sa neprofitnim organizacijama širom sveta. Generali osiguranje Srbija angažuje i svoje zaposlene i pruža finansijsku podršku programu Podrška neperfekcija koji pomaže roditeljima i starateljima da deci uzrasta do 6 godina pruže šansu za bolju budućnost uprkos teškim životnim okolnostima. Verujemo da ćemo uz podršku prijatelja i partnera uspeti da ostvarimo cilj i podržimo razvoj dece sa smetnjama u razvoju. Pozivamo sve koji žele da nam se pridruže da pošalju poruku sa tekstom donacija na broj 2205. Akcija čišćenja je pored Pirota organizovana u Beogradu, Novom Sadu, Subotici, Zrenjaninu, Nišu, Boru, Paraćinu, Čačku, Užicu, Kragujevcu i Šapcu. Na Staroj planini biće organizovan petodnevni planinarski avanturistički događaj međunarodnog karaktera. Highlander Stara planina biće održan od 12. do 16. juna. Učesnici će savladavati trasu čija je ukupna dužina 100 km. Noćenje učesnika je u šatorima na planini. Za prvi Highlander u Srbiji prijavilo se više od 240 učesnika i volontera iz 10 država sa 3 kontinenta. Preuzimanje startnih paketa za učesnike planiranje za 11. jun na gradskom trgu ispred turističke organizacije Pirot od 13 do 17 sati. Avantura počinje podno Babinog zuba. Osim u Srbiji, Highlander biće ove godine održan i u zemljama u regionu Austriji, Egiptu, Grčkoj, Maroku, Portugali, Španiji, Saudijskoj Arabiji, Rusiji i Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Highlander Stara planina 2021. organizuju Kamper Planet i udruženje Kreativni aktiv novih avantura uz podršku lokalnih organizacija iz Pirota, avanturističke mreže, Sky Teama, turističke organizacije Pirot i javnog preduzeća Srbije šume. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za danas. Vi naravno i dalje ostanite uz program regionalne televizije Pirot. Hvala na pažnji i prijatno večer.